Riblja čorba je sastav koji postoji 41 godinu i neverovatno, ali istinito je da i dalje imaju taj entuzijazam i svirke zvuče kao sa CD-a, ako ne i bolje, ako je to uopšte moguće. Mladići su i dalje i obožavaju rock'n'roll i baš u punom sjaju to nam i pokazuju i mnogo se svi radujemo koji volimo Riblju čorbu i novim pesmama, ali ja se svakako radujem ovom razgovoru. Miša Aleksić, dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našao. Hvala na tom komplimentu mladići. Pa jeste, tako je. Imate više... Kao mladići u duši. To da. Pa Mick Jagger kaže oni klinci tamo. Da. Pa jasno. Pa neverovatno, ali zaista toliko da... imate želju i volju da opet se nekako dokazujete, pokazujete i to je fascinantno, tolike godine. Jeste, to je tačno, to ste dobro primetili. Mi generalno ono poginemo na svakom koncertu. Mislim, znači, nema malih koncerata, nema klubova, nema ono bilo gde da nastupamo. Nastupamo kao da sviramo pred 20.000 ili 30.000 ljudi i to je ta entuzijazam i ta želja da ono ostaneš u vrhu i da pokažeš ljudima da stvarno dobro radiš to što radiš. Kada kažemo, bez obzira koliko je mala ili velika svirka, mada nekih posebno malih u vašem slučaju i nema, šta biste izdvojili, ajde da kažem, jedan koncert, jedan prostor ili to onaj čuveni londonski klub ili možda nešto što je u Beogradu ili... Nešto što je za vas onako emotivno drugačije. Da, emotivno. Mene emotivno, mislim, generalno, mi je najdraži prvi koncert Riblje čorbe 79. godine na Tašmajdanu. To je prvi koncert koji je, prvi prostor koji je Riblja čorba napunila. Bilo je 7000 ljudi, a imali smo samo dva singla. Lutku sa naslovne strane i Rock'n'roll za kućni savjet. A bilo je 7000 ljudi. I ono, svi su skandirali Boro majstore, Boro majstore. Mi čak i nismo imali dovoljno ni pesama za taj koncert, pa smo svirali neke strane pesme, ali to je prošlo fenomenalno. A što se tiče velikih prostora i nekih drugih, meni je izuzetno ono, onako užitak da sviramo na Beer Festu svaki put kad sviramo. Arene su nam bile uvek onako specijalan veliki izazov i jedan koncert koji mi je ostao onako baš u uspomeni je OFK stadion OFK Beograda 2000. godine. To je bio onako jedan nešto potpuno drugačije. Kako izlazite na kraj sa svim onim temama koje mi svakako ne možemo da znamo koje su, možda nesuglasicama, gde ćete da svirate, koju pesmu ćete da pravite, da objavite, da li će biti politički angažovane ili ne, je li bilo tu rasprava ili ne? Pa bilo je, mislim, šta znači rasprava? Mislim, generalno mi smo sledili neki borin put po pitanju tekstova. Tako da nismo se mešali nikad u tekstove, možda neke sugestije, normalno. Ali u poslednje vreme izbegavamo političke pesme. Mislim da je politike svima dosta. Idemo na ljubavne pesme, idemo na neke angažovane pesme, onako što stvari koje tište svakog od nas, i to da. Ali generalno idemo na neku vedriju priču. Ali evo, to mi negde daje dobar uvod za pitanje. Kažete na vedriju priču. Sad, decenijama je čorba bila sinonim za neku vrstu bunta. Sociološkog, kulturološkog, kako god. I poslednjih godina je zaista primetan pad te energije i nekako skretanje ka drugim temama. Da li ste negde, da kažem, i svi bili za to ili kako ste ostavili taj moment ako je čorba 30 godina ukazivala na ozbiljne probleme u društvu, imala taj tvrdi zvuk u tom smislu. Kako ste negde došli na tu ideju da je vreme da skrenete? Mislim da nije bilo u pitanju neka namera i neka ideja kao sad ćemo ovo, neka kalkulacija. Mislim da je jednostavno Bora po pitanju tekstova pisao ono što osjeća. Znači, Minut sa njom je potpuno ljubavni album. Čak smo tu imali zamerke da je mnogo ljubavnih pesama, kao, a pa mislim, ono, dajte, mislim, ono, našto što vi kažete, našto je malo čorba i navikla. E sad, na ovom novom albumu će biti tih nekih pesama, to ne mora budu političke pesme, ali imamo Mr. Perfect, onako jedna stvar, jedna pesma koja svakome može bude interesantna. Imamo jednu moju kompoziciju, Borin tekst, koji se svima mnogo dopada, zove se Crko rock'n'roll, koji malo se tako ukazuje na neke probleme u muzici u današnje vreme, ko sve svira i ko sve peva i ko sve uzima pare na različite načine. Tako da ima takvih pesama i bit će.
a bit će naravno i ljubavnih. Ajde, malo više ćemo svakako i o samim pesmama da govorimo u drugom delu razgovora. Moram da vas pitam, pre nego što čujemo pesmu Bilo je žena, kako vi objašnjavate situaciju da ljudi, evo recimo poput mene, a takvih je milion, iako ne i više, kada dođu na vaše koncerte, koliko puta čujemo recimo upravo pesmu koju ćemo čujemo? Bilo je žena, ali uvek neka emocija neverovatna se dogodi na tim svirkama. Pa, šta da vam kažem, Riblja čorba postoji 40 godina i stvarno, ovo je 20. album koji snimamo. Mnogo je tu pesama. I svako ima neku svoju omiljenu pesmu na nekom od albuma. Tako da ono, kad bi trebali da izdvojimo makar po dve, tri pesme sa svakog albuma, koncert bi trajao ono 5 sati. Što ne bi bilo loše. Dobro. Ovako napravimo neki izbor kao po pitanju, ono, recimo neki the best of, gde sviramo 25 pesama i to su uglavnom pesme koje moramo da sviramo. Kad neko kaže moramo da sviramo, ne možemo da održimo koncert bez Amsterdama i bez Volim, volim žene i bez Arionu slomiću ti krila. Ne I kad sam bio mlad i Anđele. Kad sam bio mlad i kada padne noć i pogledam svoje anđele i sad da ne nabrajam, ali to su pesme koje ono, što kažu u Englezi, must have. Znači, ono, ljudi očekuju to da čuju i to, mislim, mora da se svira. A onda ubacujemo neke pesme što vi kažete koje su nekim ljudima drage. Pa, ako su mogli sa dva singla da guraju čitav koncert na Tašmajdanu, sad bi mogli da sviraju na 42 dana. Može, može. Bićemo u stanju budnosti. Ajde da slušamo pesmu, nastavljamo dalje razgovor. Bilo je žena mnogo I na prvom mestu, pa šest mesta prazni, to bi i slepac mogao da primeti, da ti nijedna nije ni primeti. Sam nad okeana da ronim Entram politicama strmim Kad su tvoje naruče sklonim Sve sam mogao da pregrmim Sve sam mogao da pregrmim Čavola sam mogao za rej da vučem Na ognju pakla da se pržim Za kigo će šta se potuče I sve to ture da izdržim I sve to ture da izdržim I kao na filmu usporeno Nižem uspomenu za uspomenu Bilo je žena Mnogo razno razni I na prvo mesto Pa šest Mesta prazni To bi slepac Mogao da primeti Da ti nijedna Nije ni primeti Tvome hladnom srbičnom srcu Bio sam kratko u gostima Od kad sam izbačen osjećam Zemlju i strah u kostima Zemlju i strah u kostima Prazninu rečima ne umem da izrazim U mom kalendaru ti crveno slovo Isključio sam telefon, prestao da izlazim Od tebe do danas ništa novo Od tebe do danas ništa novo I kao na filmu usporeno Nižem uspomenu za uspomenu Bilo je žena
pišem uspomenu za uspomenu. Bilo je žena mnogo razno raznih i na prvom mestu pa šest mesta praznih. Dobri slepac mogao da primeti na ti nijedna nije ni primeti. Da kažem, jedva čekam koncert bilo gde, u Srbiji, samo da nije Ljubljana, daleko mi je. Da, dobro. Pa Ljubljana već neko vreme nije, jeli? Pa sada ćemo da najavimo. Pa dobro, mi dosta sviramo u Sloveniji u poslednje vreme, od kad se Bora preselio, supruga mu je iz Ljubljane. Imaćemo sad jedan lep koncert u aprilu mesecu. Cankarijev dom je u pitanju, to je vrlo prestižna sala gde nastupaju stvarno velike zvezde. U Ljubljani, nešto kao naš Sava centar. I oni su nas zvali da odsviramo koncert Unplugged, bez struje. Da. Tako ćemo napraviti specijalnu set listu, ubacit ćemo i neke nove pesme, znači neke koje će biti na novom albumu. Imaćemo naravno i gudače, imaćemo i goste u vokalnom delu. Tako da bit će to jedan onako baš lep koncert i drago mi je što su ljudi iz Slovenije, iz Ljubljane, baš hteli koncert Riblje čorbe Unplugged. Iako, oni imaju neku svoju malo stariju publiku, a pretpostavljam ta starija publika zna i srpski. Tako da će im, neće im biti strano da slušaju čorbe. Šta da kažem, eto, ako je Bora ženidbom odlučio da poveća broj nastupa u Ljubljani, ja mu ovako, naravno, šalim se, želim razvod i da narednu ženu nađe u Zemunu, negde blizu Keja. Sad ja mogu da mu dam adresu, čisto je to da mogu pešaka, pa da se malo jeli tamo. Šalim na stranu, zaista, negde to lepo i pričali smo više puta koliko ljubav čoveku da tu pozitivnu, lepu energiju i koliko se i on, da kažem, podmladio, jeli, i koliko je spreman za rad. Kada se sve negde uzme u obzir i vaša i njegova energija, da li bilo ko od vas razmišlja o uzrelim ste godinama? Koliko ćemo mi još moći, koliko ćemo imati snage? Da li razmišljate o nekim svetskim bendovima koji... Pa da vam kažem, to prevashodno zavisi od zdravlja. Jer generalno mi za sad imamo puno energije i želje i ono... Muzika nam je u krvi i ne možemo bez te bine i ne možemo bez naše publike i bez tog feedbacka kad ti izađeš na binu i kad publika peva naše pesme. Prosto neverovatno. Mi smo bili u Australiji sad u jesenas, pa smo svirali čak i neke klubove u inostranstvu za našu dijasporu, ali svi, znači publika peva pesme od početka do kraja koncerta. I taj osjećaj je stvarno neverovatan. I ne bi ga izgubio tek tako lako, tako da jedino, ne daj Bože, ako neko se razboli, onda to je neka viša sila. Ali dok god možemo da guramo, naravno nećemo gurati onu situaciju da smo u kolicima i da sviramo, ali dok god možemo, pružimo taj koncert, znači i da odsviramo na bini i da pružimo i show i mislim da to bude stvarno i vizuelno i zvučno dobro, radit ćemo. Samo neka je zdravlje, da vam Bog da svima zdravlja i da mi možemo da uživamo u svemu tome što vi radite. A sada da čujemo o pesmama novim. Radovala sam se kao i svi, krajem 2018. trebalo je da izađe, je li tako? Jeste, pa praktično ostala je samo još jedna pesma, da Bora završi tekst, to je Džinđerova pesma, završi tekst i deo otpeva. 9 pesama je potpuno gotovo, znači što kad kažem gotovo, to znači da su ih smiksane kao komplet, sve je urađeno. Samo još ta jedna pesma se uradi i da se uradi mastering postprodukcija i ja mislim, nadam se do kraja februara da ćemo imati taj jubilarni 20. CD u ruci. Kako sad izgleda to stvaranje tih pesama posle toliko hitova i koji žive koliko već 40 godina? Lutka sa naslove strane je prva pesma Čorbina. Jeste, prva. I sad, kako sad napraviti, ići u korak sa vremenom? Kakav odnos imate prema svemu ovome što se danas dešava i u kojoj meri koristite tehnologiju i mogućnosti koje ona pruža? Pa znate kako, mi generalno snimamo u jako skupom studiju,
to je ovaj vaš komšija, tu neću sad da pravim reklamu, ali to je vrlo ozbiljan studio i skup studio i samim tim rezultati su jako dobri. Znači, ovaj, mi ne želimo da ono snimimo ovaj CD sa laptopa, nego baš da bude kvalitet ono kakav Čorba zaslužuje. To jako puno i košta i oduzima vremena i mi smo tu vrlo onako striktni po pitanju detalja, po pitanju aranžmana i tako dalje, da sve to kad izađe, da to stvarno zazvuči. Evo, mi poredimo sad par nekih numera sa Bon Jovijem. Kao, evo ovo, pa onda pustimo Bon Jovi, pa kao, to je to. To je taj zvuk, to je ta količina energije, boring glas koji je stvarno fantastičan. Ovaj, naš prošli producent, Joe McCoy, je za Boru rekao, on ima, he has an angel voice, anđelski glas. A njega taj glas, evo, ne napušta, on njega drži taj glas već 40 godina. Tako da hoćemo stvarno ovaj album, pogotovo što je 20. po redu, a mi izbacujemo albume negde na možda 4-5 godina. Tako da sljedeći album, ako treba bude 2025. ili 2024. bolje ovaj da bude pravi. Dobro, ali bitno je da te pesme sve ostanu i ne znam zbog čega ovih dana slušam Od čega ću bre da umrem. To je pesma onako, rekla bih, baš borina. Da, jeste. Ovaj, pa ne znam, evo, ovaj singl što smo izbacili, prvi singl, Da tebe nije, ovaj, je jako dobro prošao i vidim da ljudi pevaju i na svirkama. Tako da ovaj, sad, pred izlazak albuma, pustit ćemo jedan singl sa pesmom Poslednja ljubavi, ovaj, koji su baš tražile neke radio stanice. Ovaj, pa vidjet ćemo, nadamo se stvarno da će biti super. Naravno, i mi se nadamo da će u ovom moru kojih novih pesama koje se pojavljuju na YouTube-u i uopšte na mreži, da svaka pesma dobije svoj prostor zasluženi, jer bilo bi šteta, naravno, da napravite 9-10 novih pesama, da one ne dobiju svoj prostor i marketinški i prosto sve ono što je potrebno. Eto, meni ostaje, naravno, da i pre Beer Festa i nekih velikih manifestacija koje svirate, da se desi nešto onako u Beogradu što pre. Ekskluzivno za Grand televiziju ću reći da posle, kad nam izađe ovaj album, da ćemo uraditi jedan solistički koncert. Ovaj, ne mogu da najavim i ne smijem da najavim gde i šta, ali ćemo gledati da to bude stvarno nešto lepo i onako veliko, što je Čorba zaslužuje, ovaj, i kao promociju ovog albuma. Da. I eto, nismo baš pravili neku proslavu 40 godina, pa će možda to da se uglavi i ta proslava i taj novi album, da bude jedan stvarno onako spektakularan koncert. Proslavili ste i tekako 3 noći za redom u Sava centru. A dobro, to da. To je tačno, unplugged, jeste. Da. Hvala vam najlepše. Izvini, Igore, nešto si hteo? Ništa, kažem, i 40 godina braka se slavi, što se kaže, na velika vrata, ne 40 godina ovakve karijere. Da, jeste. Mislim da je red za spektakl. Hvala mnogo na vremenu i zaista na lepoj energiji, lepoj priči. I eto, mi želimo da trajete 105 pa opet. Hvala najlepše. Hvala najlepše još jednom. Hvala i vama. Muran ja, ma muran, nemoj srećom, nemoj danas. Da ispravljaš krive drine, možeš doći do istine. Pusti lađe neka tonu, daj mi sodu, bikarbonu. Si kriva zbog mog piva, nemoj srećo, nemoj danas. Mi smo danas blagomeni, poprilično promašeni. Ima mnogo loših dana, kod ljubavnih veterana. Jedan korak od očaja, čuvaj malo nade za nas. Nemoj! Srećo. Nemoj! Danas. Nemoj! Srećo. Molim. Ma nemoj danas. Nemoj danas, molim.
nasmeh, pust na miru, jutro će promijeniti sve. Idi negde pleš, idi molim te negde pleš, moje spreči ružne reči. Nemo srećo, nemoj danas, naše greške u tišini nisu još na površini. Mene neki đavo tera, skuvaj kafu bez šećera. Nismo eto blizu kraja, jedan korak od očaja, čuvaj malo nade za nas. Srećo, danas, srećo, ma nemoj danas. A pusti me, sam ti lijepo rekao, moj te pusti me danas, nemoj da me diraš, nemoj. Mi smo eto blizu kraja, jedan korak od očaja, čuvaj malo nade za nas. Srećo, danas, srećo, ma nemoj danas, nemoj. Ma nemoj, idi, ostani čupe do kraja, pusti me, pali me, dođi za pet minuta.